pitanju je biciklistički karavan koji je na inicijativu Internacionalne asocijacije za sport i kulturu u cilju obeležavanja Evropske nedelje sporta, koji će inače biti obeležen 23. septembra. Karavan kreće u dve grupe, jedan iz Soluna, koji će ići kroz usputne zemlje do Beča, a drugi iz Amsterdama do Beča. Taj će karavan se završiti 22. septembra i obeležit će, da kažem, početak te Evropske nedelje sporta, koji je inače predviđen od 23. septembra. Karavan koji kreće iz Soluna, on će naravno prolaziti i kroz Srbiju, kroz nekoliko gradova Srbije, prolazit će znači kroz Dimitrovgrad, Pirot, Niš, Veliko Gradište, Beograd, Novi Beograd i Zrenjanin. Pirot je odabran kao destinacija gde će oni prenoćiti. Mi smo u tom celom projektu kao partner u celoj organizaciji, tako da ćemo u saradnji sa našim biciklističkim udruženjem BikeM dočekati bicikliste na ulazu u Pirot i prirediti im jednu svečanost u centru grada gde će biti postavljen naš štand. Cilj ovog celog karavana jeste promovisanje biciklizma, jer i sam naziv kaže biciklirajmo zajedno Bike for Europe, tako da ćemo mi takođe prikazati jedno gostoprimstvo i naravno znači prikazati da i naš grad Pirot brine o, kako o sportu i rekreaciji, tako i o zaštiti životne sredine, jer sa tog aspekta imamo na taj način se borimo protiv smanjenja emisije štetnih gasova i s druge strane naravno promovišemo biciklizam kao jedno transportno, to jest prevozno sredstvo koje je jako zastupljeno u našem gradu. Eto, to su glavni ciljevi ovog karavana, tako da ćemo se mi pridružiti tome. Nadam se da će ljudi u što većem broju doći. Naravno, ko može biciklima, ko može i pešice, da prosto ispratimo bicikliste na dalji put do, naravno, konačnog cilja do Beča.